Veliki šef je pismom obavestio ukućane o novonastaloj situaciji. Pobednica Zadruge 6 Aleksandra Nikolić danas se porodila i na sve donela zdravu devojčicu. Kako je zajedno sa Filipom Carem odlučila, njihova naslednica će nositi ime grčkog porekla i moćnog značenja. Leona, što u prevodu znači lavica. Veliki šef je u eliti poslao pismo koje je pročitala Maja Marinković. Draga elito, želim da podelimo sa vama lepu vest. Aleksandra Nikolić se danas porodila i na svet donela zdravu devojčicu. Čestitamo njoj i Filipu i želimo im mnogo sreće i ljubavi u zajedničkom životu sa ćerkom. Glasilo je pismo koje je pročitala Maja, pa dodala: Čestitamo, šaljemo čestitke od srca i neka je devojčica živa i zdrava, poručila je Marinkovićeva. Kada se vratila na svoje mesto u svom dečku, Stanislavu Krofaku je pokušavala da objasni da je ova vest nije dotakla, iako svi misle da jeste. Kako si, upitao je Stanislav. Čoveka nisam videla godinu dana, šta mene briga, ja sam znala šta je, kakve veze ima. Bilo pa prošlo, govorila je Maja. Jel prošlo, upitao je on. Što me pitaš kako sam, uzvratila je Marinkovićeva. Nemoj meni te fore da prodaješ, rekao je Stanislav. Ovi ljudi su u teorijama da je to tako kao što kažu, pre bih se srušila ovde kao sveća, a to je prošlo, nastavila je Maja.